Drugo mesto, veliki uspeh, mada bilo je primetbi žirija. Šta vi kažete? Prošle godine? Dobro, prošle godine smo osvojili prvo mesto, bili smo bolji, ali ovog smo puta malo zakasnili sa pripremom. Naime, nismo imali svežu ribu, to je glavni razlog. Inače, što se tiče kulinarskih tajni, vide se na pomeni. Nema tajni. Ima, i te kako. Za riblju čorbu mora da imaš ribe, mora da imaš ribice i ribetine. Koji je odnos, koju ste ribu koristili, koji je odnos bio? Uglavnom rečna riba. Uglavnom rečna riba. Ribice, da. Čuli ste primetbe žirija, stručnjaka, šta na to kažete? Pa u svakom slučaju ljudi su školovani, ne bih imao primetbi da to nije tačno što su rekli. I ta se iskustva valja ju primeniti kasnije? Apsolutno.